Opšta bolnica Pirot je najznačajnija zdravstvena institucija u čitavom okrugu. Uradili smo projektnu dokumentaciju za kompletnu rekonstrukciju bolnice. Sastaće se iz tri faze. U prvoj fazi, koja će vrediti 3 miliona eura, bit će energetski sanirana bolnica, a onda ćemo rekonstruisati bolnicu u celini. Da Pirot ima zdravstvo kako zaslužuje i da zdravstveni radnici rade u boljim uslovima. Aleksandar Vučić, za našu decu. Magistar Vladan Vasić, za gradonačelnika.